tokom emisije pitanja gledalaca voditelj Milan Milošević je jedno od pitanja postavio Lazaru Čoliću Zoli na početku sezone, hteo si da oženiš Miljanu, da li si siguran da emocija može tako brzo da nestane? Glasilo je pitanje. Nestala je posle tuš kabine i puaster iz Kenja, ubacila se Miljana. Nisam siguran da može da nestane, ali se umanjila. Nepotrebno je da se produbljuje emocija. Našla je dečka, voli ga iskreno i on nju. Našla si čoveka koji je imućan, ti to voliš, a i tvoji. Imaš vrednog, nije kao Zolander. On, a kad nije sa mnom Odron je, a kad je sa mnom poginula bi za mene. Zaiktrasću se sa tobom, samo da rešim neke stvari u glavi. Sve se ja pitam, govorio je Zola. Sa mnom ne možeš, pročitan si kao bukvar, dodala je Miljana, a onda spomenula ugovore pojedinih zadrugara. Nisi ti Miki ili Filip car da spavaš, ti ne smeš to da radiš, ja znam sve, bila sam sa tobom na potpisivanje ugovora, i znam sve, vikala je besna Miljana, a da li car i Miki zaista imaju posebne uslove ili je Miljana sve izmislila, ostaje nam da vidimo.